Poštovani građani Republike Srbije, ovo je još jedno dnevno obraćanje naciji. Poslanika Dosta je bilo iz hola Narodne skupštine. Danas je 45. dan od protivustavno uvedenog vanrednog stanja, od suspendovane skupštine i praktično izvršenog državnog udara. Danas sam morao da trpim poniženje u Narodnoj skupštini, da mi se ugrožavaju moja osnovna ljudska prava koja imam i kao narodni poslanik i kao građanin Republike Srbije, jer su na sve načine pokušali da me spreče da dobijem reč, odnosno da na neki način isciniraju nešto kako ne bih govorio. Na kraju su mi još ukrali vremena, tako što su na početku zamrznuli vreme, nije moglo ni da se prati, onda su odjednom proglasili da sam potrošio sve vreme i izbacili neke druge cifre. Ima dosta toga što nisam uspeo da kažem. Ono što je bitno, jer napravili su celu scenu oko maski, moram da ponovim, Svetska zdravstvena organizacija kaže da su maske beskorisne, ničemu ne služe. Ono što treba da radimo je da držimo odstojanje. Znači, ako držimo odstojanje, među nama onda se zaraza ne prenosi, jer je to način prenošenja zaraze, maska vam ne pomaže. U stvari, služi samo jednom, da maske koje su koštale 7 dinara pre ove krize, da sad izvuku po 120 dinara od građana Republike Srbije i praktično ih opljačkaju na taj način. To je sve čemu služi. Ja sam istrpio to poniženje, kao što su morali da istrpe mnogi građani koji bez ikakve potrebe su sedeli na sajmu, koji su bez ikakve potrebe bili maltretirani i šikanirani, znači i građani koji su morali da sede u kućnom pritvoru, posebno penzioneri, bez ikakvog dostojanstva i ljudskih prava su držani u pritvoru bez ikakve potrebe. I to je suština onoga što sam hteo još da kažem u Narodnoj skupštini, međutim, oduzeli su mi reč i nisam mogao da govorim. Ni jednu repliku pre toga nam nisu dali. I življavali su se ceo dan i ni na jedno pitanje nisu dali odgovor. Zamislite kako to izgleda kada vam je Skupština suspendovana 15. marta, a 14. marta ih je ovako bilo na prikupljanju potpisa. A imali su, znači, do 21. marta su radili i frizeri, i kafane, i teretane. Znači, poslanik je mogao da ode na sva ta mesta. Mogao je da ode u sve radnje, ali Skupština nije mogla da zaseda. Ma sram vas bilo sve zajedno. Za ovo će morati krivično da odgovaraju. Pre svega, predsednica Narodne skupštine, predsednica vlade i predsednik Republike. Zato što su prekršili Ustav. Kad tad moraće krivično da odgovaraju. Problem Srbije, veći problem Srbije, nisu ova tri lica koja su spremna da prekrše Ustav. Problem Srbije su institucije koje ćute. Jer institucije koje su trebale da reaguju na ovo su one koje štite Ustav. A to vam je Republički javni tužilac i Ustavni sud. Zbog toga smo podneli krivične prijave protiv Republičkog javnog tužioca i protiv predsednice Ustavnog suda. Znate šta radi Ustavni sud? Čeka da prestane vanredno stanje, a onda neće moći ni da raspravlja o tom aktu vanrednog stanja, pošto više nema pravnog interesa. Zato ćute i zato smo podneli krivičnu prijavu protiv njih. Ovo je nečuveno što se dešava. Sva objašnjenja njihova danas, niko da kaže kako je moguće sve skupštine u svetu zasedaju. Ni u jednoj skupštini ne nose maske. Nigde ne šikaniraju ljude ovako kako to rade u Srbiji. Nigde. Ni jednog jedinog odgovora. Još jednom za sve njih, sram vas bilo. Odgovarat ćete i krivično za ovo. Ja se nadam da građani mogu preko malih ekrana, barem ovo na RTS-u što prate, da vide o kakvoj se farsi radi. Ono što vidimo takođe je da ove naše konferencije za medije dnevno prati već veliki broj građana, što znači da se ljudi polako bude. Ovo sve skupa je jedna velika farsa i cela pozadina ovoga su u stvari izbori. Osećam potrebu da građanima koji su danas pratili uživo zasedanje Narodne skupštine objasnim šta se tačno desilo i još važnije zašto se to desilo. Znači, danas je drugi dan zasedanja Narodne skupštine. Juče su poslanici Dosta je bilo u plenumu sedeli bez maski, bez ikakvih problema, niko od toga nije pravio nikakvo pitanje. Od jutra su
poslanici Dosta je bilo sedeli u plenumu, bez maski, bez ikakvih problema, niko od toga nije pravio nikakvo pitanje. Predsednica Maja Gojković, predsednica Skupštine, a goru predsednicu, ovaj parlament u istoriji nije imao i sumnjam da će ikada imati, je vrhunski manipulator. Zato je njena partija SNS i drži na ovoj poziciji. Ona je pola sata pre nego što će Saša Radulović doći na red da priča, iznenada napravila veliko pitanje od toga zašto poslanici Dosta je bilo ne nose maske u plenu. Zašto? Dva su razloga. Prvi je, nada joj je bila da će na taj način naterati Sašu Radulovića da odustane od govora u Skupštini, jer oni se užasno i najviše plaše onoga što u Skupštini Dosta je bilo ima da kaže. A postoji joj i drugi, mnogo perfidniji razlog. A to je da kao bojagi medijima, pod znacima navoda, nabace temu da izveštavaju ne o sadržaju govora poslanika Dosta je bilo, nego o nekakvim maskama za koje i Svetska zdravstvena organizacija kaže da vas ni od čega ne štite. Kada je u plenumu napravljeno veliko pitanje od tih maski, od strane manipulatorske predsednice Skupštine Maje Gojković, kolega Vojin Biljić i ja izašli smo iz plenuma, jer nismo hteli da ponižavanjem nas oni ponize građane koje predstavljamo u ovom domu. Saša Radulović je istrpeo to poniženje da bi mogao da se obrati građanima Srbije u direktnom prenosu ovog zasedanja. Ja molim medije da se dozovete pameti, da ne nasedate kao što ste uvek do sada nasedali na ovo nabacivanje lopte da bi se tema promenila. Tema je sadržaj govora predsednika Dosta je bilo i narodnog poslanika Saše Radulovića, a ne kostiminirana scenografija i scenario o nekakvim maskama. Hvala. Sad još nekoliko stvari koje danas nisam stigao da kažem u plenumu jer mi je oduzeta reč. Prvo, na konferencijama za medije kriznog štaba nikada ne čujete ni jednu činjenicu, ni jednu, ja medicinski savet, niko vam ne govori o zdravlju, samo se šalju političke poruke koje odgovaraju vlasti. To se desi tako kada praktično ti ljudi koji tamo defiluju su partijski kadrovi koje ne interesuje zdravlje građana, nego samo partijska pozicija. Veliki broj lekara u svetu već sada javno govori o tome da je pod jedan broj zaraženih mnogo veći nego što se zvanično zna. Od 10 do 100 puta je više zaraženih bilo nego što je zvanična statistika. U Srbiji je Blic juče objavio da ima sigurno preko 70.000 zaraženih. Ovo vam govori da je cela statistika koja je korišćena za podizanje histerije u stvari lažna. Ovaj virus će na kraju, kako lekari kažu, pokazati da je smrtnost od njega 0,1%. Na tom nivou, kao i od svih drugih virusa prehlade i gripa. U čemu je onda problem, zbog čega treba uopšte oprez? Pa zato što je virus izgleda zarazan, odnosno zarazniji od ostalih virusa. A koga virus napada? Stare i bolesne ljude sa oslabljenim imunim sistemom. Pa oni kad dobiju bilo koji virus prehlade i gripa, u velikoj su opasnosti da izgube život, odnosno da prevremena umru. Prema tome, glavni posao je trebao da bude zaštititi stare i bolesne. Šta se desilo na nivou cele Evrope, a i šire? Polovina umrlih u Evropi od ovog virusa je umrlo u staračkim domovima. Polovina. Što znači da vlade nisu radile glavni posao, a to je zaštititi stare i bolesne. Polovina je umrla u staračkim domovima. Umesto toga,
svi su demonstrirali silu i zatvorili zdrave nacije u kućni pritvor potpuno bespotrebno. U Srbiji, samo u gerontološkom centru u Nišu, je umrlo četvrtina svih preminulih u Srbiji. Znači, jedan starački dom, u njemu je umrlo četvrtina svih preminulih u Srbiji. Za sve staračke domove nemamo informacije, pošto vlast to krije. Što znači da su ove sulude mere zatvaranja cele države u kućni pritvor, protivustavne mere, u stvari ne služe ničemu, osim iživljavanju nad nacijom, to je jedan, demonstriranju sila i moći, razvoje stokholmskog sindroma, gde oni koji su ugnjetavani se u stvari identifikuju sa dželatom. To je sve što rade. Nikakve potrebe za ova zatvaranja, zdravstvene potrebe, nema. Trebali smo da zaštitimo stare i bolesne humanom samoizolacijom, to znači ne da ne mogu da se kreću, nego da im država da vreme kada im je bezbedno da idu u radnje, a da mogu da se kreću kad hoće, pošto virus se ne kupi na ulici. On ne lebdi po vazduhu, pa ga vi šetnjom pokupite, nego u kontaktu sa zaraženim ljudima. Ovo polako govore svi relevantni lekari na svetu. Ove propagandne glave koje glume lekare i koje samo guraju ovu priču, dižu paniku, vam samo bacaju neke brojeve koji su besmisleni, jer statistike jesu besmislene. Prema tome je ova histerija dignuta, ja znam da je građane strah, ali valja nam se probuditi, jer na kraju, ako tako date svoja osnovna ljudska prava, onda više nema zaustavljanja. Čuvena izreka Benjamina Franklina koji kaže, ako ste spremni zarad malo privremene sigurnosti da žrtvujete i poklonite vaša ljudska prava i slobodu, onda ne zaslužujete ni sigurnost, ni slobodu. Ova histerija u Srbiji namerno dignuta i to sve zbog izbora. Prvo im je virus bio smešan kad su prikupljali potpise. Pa im je onda virus postao gori od kuge kad im je trebalo da odgode izbore. Sad im treba ponovo da kažu kako je sve u redu, ne bi li mogli što pre na izbore, jer ekonomija se raspada. Kada povučete tako katastrofalne posledice, poteze, zatvorite državu u kućnu i pritvor, onda proizvedete recesiju i proizvedete ogroman problem u privredi. I od ovoga neće stradati banke i velike strane korporacije, od ovoga će stradati građani, preduzetnici, poljoprivredna gazdinstva, male i srednja porodična preduzeća. Znači, taj deo ekonomije će stradati i praktično nestati. Izgleda da to jeste politika vlade. Kad imate ova teška vremena, potrebni su, traže se odgovorni i trezveni ljudi. I još jedna stvar za kraj. Ovaj zakon koji se predlaže, koji je na dnevnom redu, je protivustavan. Ne može se zakonom ozakoniti uredba vlade. Ne može se zakonom rebalans budžeta koju je vlada napravila odlukom, ne može se to ozakoniti da mi samo kažemo aha, rebalans će biti ta odluka. Mora skupština da donese rebalans. Međutim, oni ništa od toga ne znaju, a i ne interesuje ih, misle da mogu sve da proguraju. Zato smo danas podnijeli Ustavnom sudu inicijativu za da proglase ovaj zakon protiv ustavnim. Ne očekujemo ništa od Ustavnog suda, nažalost, jer je to još jedna institucija koja je samo digla ruke, ćuti i gleda kako da sačuvaju svoja radna mesta, što je sramotno. Što se tiče svih narodnih poslanika, cele opozicije, evo danas i juče su se utrkivali u Skupštini da pričaju o tome kako je izvršen državni udar, kako je protivustavno uvedeno vanredno stanje, 44 dana pre toga su ćutali. 44 dana. Draga gospodo, ne može. Tako neće moći. Draga opozicijo, dragi mediji, tako ne može. Draga, visoko poštovana elito institucije, tako ne može. 44 dana ste ćutali. Član 106, stav 4 Ustava kaže, proglašenje vanrednog stanja, odnosno vanrednog stanja ili ratnog stanja, Skupština zaseda bez poziva. Poslanici koji nisu bili ovde kada je proglašeno vanredno stanje protivustavno, ne zaslužuju da ikada više budu u Skupštini. Jedna reč za sve njih, sram vas bilo.
Ukoliko imate neka pitanja, izvolite. Hvala vam.